Počela je online nastava na visokim školama u petak. Kako je to sve startovalo, zaživelo i kakvi su prvi rezultati, čućemo od mojih narednih gošći. Dolaze nam iz Akademije strukovnih studija Šabac, odsek za medicinski i poslovno-tehnološke studije, Jelena Jevtić i studentkinja Katarina Ilić. Dobar dan, dobrodošli u nedeljno popodne. Bolje vas našli. Drago mi je da smo ponovo ovde na ovom mjestu. Nismo se dugo videli. Malo pauze, ali vi ste i za vreme te pauze radili, prilagođavali ste plan i program ovim aktivnostima koje su startovale u petak. Ne možemo sada da govorimo o nekim velikim rezultatima, ali bitno da je zaživelo, da ste ušli u sistem kako vi, tako i vaši studenti. Tako je, po ovom momenta kada je proglašeno vanredno stanje na teritoriji naše zemlje, sva tri odseka Akademije strukovnih studija Šabac zajedno sa VD predsednicom Akademije i šefovima odseka formirali su timove koji su bili zaduženi za organizovanje nastave tokom vanrednog stanja. Tako da smo mi uz poštovanje svih preporuka i odluka koje smo dobijali od nadležnog ministarstva odmah startovali. Tako da su naši studenti uz pomoć online nastave, uz pomoć sajta Akademije i posebnog sektora koji je formiran na tom sajtu e-skript, mogli da svakodnevno komuniciraju sa studentima i da realizuju nastavu onim tempom i intenzitetom kako je to i studentima odgovaralo, a i samim predmetnim nastavnicima. Šta kažu studenti? Su se prilagodili? Pa, prilagodili smo se samim tim što su škole jako brzo reagovale na ovu novu situaciju. Predavanja su išla onako kako smo mi, odnosno kako je gradivo odmicalo. Tako da smo imali predavanja kao da smo išli u školu, svake nedelje smo imali po deo predavanja. Ali u svakom slučaju to prilagođavanje mora nekako da bude sastavni deo života. Ne bi bilo zgodno da je se med i mleko i da smo u onoj svakodnevnoj kolotečini. Naročito kada su mladi ljudi u pitanju, naročito kada su studenti. Činjenica da vam je možda bilo učenje na taj način zbog predavanja uskraćeno, ali i kada se čovjek prilagodi, možda u početku izgleda teško, a posle već nekako ide lakše. Da, pravu ste. U početku to je bilo sve čudno za nas, ali mislim da će ovo biti jedno dobro iskustvo, samim tim što smo mi na početku školovanja i ne znamo kako će se ova situacija sa svim razvijati. Tako da mislim da je ovo iskustvo dobro došlo kako nama, tako i profesori. Jelena, vi ste dobre rezultate postizali svih ovih prethodnih godina. Nema razloga da tako ne bude i u narednom periodu. Tako je. Kažem, ovaj protekli period je bio period koji je posvećen studentima, njihovom radu, praćenju nastave. E, sada nam sleduje onaj period, dakle, od petka smo krenuli sa radom i sleduje period kada oni treba da pokažu šta su to naučili. Obzirom da je vanredno stanje krenulo pre nego što je realizovan aprilski ispitni rok, mi ćemo sada u mesecu maju imati nadoknadu tog aprilskog ispitnog roka, tako da studenti već na sajtu našeg odseka imaju raspored ispita za aprilski ispitni rok koji će krenuti od 25. maja i trajaće do kraja meseca maja. Ono što je bitno da naglasim također da ćemo kasnije sve ispitne rokove regularno organizovati, ali naravno uz poštovanje svih onih zdravstvenih preporuka i saveta kako bi zadržali bezbednost i zdravlje kako zaposlenih, tako i studenata. Dakle, pravit će se raspored tako da nakon svakog ispita ima dovoljno vremena da se izvrši dezinfekcija prostorije i pripremi sve ono što je potrebno za naredni ispit. Vi ste u kontaktu i sa ljudima koji su završili vašu školu. Pretpostavljam da oni koji su stekli znanje su imali mogućnost da se pokažu upravo u zdravstvenim ustanovama kako treba biti odgovoran i da sve ono što su stekli tokom školovanja primene sada, možda u nepoznatoj situaciji, jer nismo imali ovakvu epidemiološku situaciju koliko decenije unazad, ali evo, to je bila prilika za mlade ljude da možda dominiraju u ovakvim okolnostima, ali takav je poziv zdravstvenih radnika. Tako je, mi imamo studijski program zdravstvena nega, baš naši studenti su bili članovi ove COVID ambulante koja postoji u našem gradu, tako da smo zaista ponosni na njihove rezultate koji postižu u ovim vremenima. Ali i na studente i trenutno naše škole koji su uzeli učešće tako što su volontirali u svojim gradovima odakle nam dolaze. Katarina, zašto ste se vi opredelili upravo za ovu školu? Opredelila sam se za ovu školu zato što je pre svega u mom gradu i smatram da ova škola je manja u odnosu na fakultete u većim gradovima i smatram da ovde profesori mogu da se posvete svakom ponaosob od studenata. Što znači da je dobra saradnja sa profesorima, da ono što vam nije jasno možete da pitate 2, 3, 4 puta dok se ne pojasni onako do detalja. Da. Zadovoljni ste ovom školom? Jesam.
Odlično. Jelena, verujem da će u ovom momentu interesovati vaše buduće đake. Kakva je situacija, odnosno vaše, ajde sad ne kažemo đake, već kolege, buduće studente, kako će se odvijati proces upisa? Da li raspolažete sad već nekim informacijama? Vi ste prosto ustanova koja mora da se pripremi za ono što vas očekuje u narednim mjesecima. Tako je, dobili smo preporuku od Ministarstva prosvete i za upis naredne generacije naših studenata. Njima je na sajtu našeg odseka već par mjeseci dostupna online zbirka sa pitanjima koje oni treba da pripremaju za prijemni ispit koji bi polagali kod nas u školi. Ono što je bitno da naglasim jeste da će se prijemni ispit organizovati regularno kao što je to bilo i prethodnih godina u terminu koji će biti naknadno objavljen na sajtu našeg odseka, ali taj termin se neće poklapati sa aktuelnim ispitnim rokovima koji budu u tom momentu, prosto da bi se smanjila frekvencija ljudi na samom odseku, da prosto ispunimo sve uslove po pitanju zaštite njihove bezbednosti. Dakle, sve regularno, ali prosto što se tiče termina, naš posao i zadatak jeste da se to rasporedi kako njih previše ne bi bilo u jednom momentu. Ja vam želim uspjeh u daljem radu. Hvala puno. Vama zaposlenim u ovoj obrazovnoj ustanovi, a studentima da postižu dobre rezultate i da se ponose svojom školom. Hvala vama puno što ste nam nesebično podrška. Evo, čuli ste priču malo i o obrazovanju. Vraćamo se nekako u sve tokove. Poštuju se sve one preporučene mere, ali prosto život ide dalje i obrazovanje ne sme da trpi. A to ste se uverili kroz priču koju smo vam ispričali u ovoj emisiji.